Ovo super interesna utakmica, na kraju imali ste šansu da uzmete bod, šta se desilo? Pa desilo se, da kažem, neki manjak koncentracije i da kažem neki naš umor, jer stvarno igrali smo veoma, da kažem, tešku odbranu, 3-2-1, tako da cijelu utakmicu igrati tu odbranu nije baš lako. Naravno, Vardar je jedna jako dobra i kvalitetna ekipa i čestitam na pobjedni i stvarno su igrale odlično i bio je stvarno jedan težak meč, tako da, eto, nadam se iz utakmicu da ćemo mi biti sve bolje i bolje i da ćemo se za sledeću utakmicu kući pripremiti mnogo bolje. Pa nije, mi smo se pripremili na njih, jer naravno, znači, svaka igračica je posebna i imaju zamjena, tako da smo se pripremile na njih. Nije nas to iznenadilo, ali smatram da možemo mnogo bolje i nadam se, eto, za sledeću utakmicu da ćemo se pripremiti mnogo bolje. Čeka vas utakmica sa Astrahanočkom, šta možemo očekivati od vas? Pa da kažem, jaku borbu, tako da ništa sad ne možemo trenutno kažemo, tek treba da ispremimo, ali naravno za svaku utakmicu treba da se pripremimo maksimalno i tako da jedva čekamo. Koji je vaš cilj ove sezone? Cilj sad nećemo baš da pričamo, ali naravno cilj svakoga je da uđe u Final Four, tako da se mi borimo za nešto, treba imati neki, da kažem, veliki cilj da bi ga mogli ostvariti, naravno, i zato se i borimo, tako da vidjet ćemo na kraju. To je to, hvala ti.